Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo malo više govoriti o medijima i ono što je ovako prilično šokiralo sve nas prošlog vikenda jeste napad na novinarke televizije Pink prilikom protesta pokreta Dveri. I o tome ću večeras pričati sa mojim gostom. Moj gost je gospodin Milovan Balaban, politički analitičar. Dobar večer, dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, ja bih odmah na početku, kao što smo napravili ovaj uvod vezan za napad na novinarke televizije Pink, jedan vaš komentar na sve što se desilo eto proteklog vikenda, prosto je bilo ovako u najmanju ruku šokantno. Pa, tu odmah, ako analiziramo praktično to što se dešavalo, možemo da kažemo sa jednim velikim zaprepašćenjem, otkuda da se desi, što ne znam da se igde desilo, da neko demonstrira protiv televizije koja je privatna. Dešavalo se u našoj istoriji poslednjih 20 godina da se demonstrira protiv RTS-a, ali to je javni servis. Ako tu možemo naći nekakvo opravdanje, ovde prosto je nemoguće naći opravdanje. E sada, demonstranti kažu da oni demonstriraju protiv programa koji emituje ta televizija. Mi možemo da se slažemo, da nam se sviđa taj program, da nam se ne sviđa i tako dalje. Konkretno Zadruga je bila u pitanju. Ja lično ne volim i ne gledam reality program, ali je pravo svakog vlasnika televizije da emituje onakav program kakav on želi, u skladu opet sa nekakvim zakonima i sa regulatornim telima koja to na neki način nadgledaju. S druge strane, ako govorimo i o realitiju samom, možemo da kažemo da to opšti trend u svetu, da je to koliko god valjalo ili ne valjalo, ostavljam prosto gledaocima da procene, dakle, da je to jedan trend u svetu koji je mnogo pre nego što je kod nas došao pre neki 10 godina, čini mi se, sa Velikim bratom na B92, jel? Dakle, da je to jedan trend u svetu i to se prosto emituje, privatna televizija ima pravo na tako nešto. S druge strane, oni koji se bune, tačno imaju kroz institucije, institucionalnim sredstvima, da pokušaju da one moguće, ako imaju nekakve primedbe, ako imaju nekakve probleme sa tim programom. Ja bih ovde samo dodao još za početak da upravo ti koji demonstriraju protiv televizije Pink. Ja ne branim televiziju Pink, da se mi razumemo. Ja branim privatnu televiziju, privatni posed. Da li to televizija, da li to nešto drugo. Prosto to stvar ne menja. Nego je suština cele priče da ti koji demonstriraju protiv realitija prave od politike realiti. Znate, ako vi dovedete, ne znam, 200-300 ljudi koliko je dovedeno, vi time izazivate pažnju i kroz jedne, tako da kažemo, demonstracije i spektakle, vi pokušavate da privučete pažnju koja treba da nadomesti ono što ste vi dobili 2,5% glasova na predsjedničkim izborima. Znate, politika je nešto mnogo ozbiljnije. Ovakvi istupi daju jedan ton realitija politici i onda ćemo početi, ne daj Bože, da se nadmećemo u tome ko će da napravi neku veću senzaciju, da ne kažem neku goru reč, taj će izaći u tabloidima, taj će izaći u medijima i taj će početi da stiče popularnost. Ako ćemo se tako baviti politikom, onda zaista bolje da se niko od nas ne bavi politikom. Hoću da kažem da upravo je to zamena teza. Demonstrira se protiv realitija na jedan način koji je gori od realitija. I dokle bi moglo da se ode u tome? Mislim, da tako kažem, prosto evo videli smo, oborene su demonstranti su prišli i oborili žene. Na kraju krajeva, gledajte, one su slabije. Znači, neko u 21. veku napadne ženu na taj način. Dokle to sad dalje može da ide? Gledajte, ovde, što se tiče novinarki Pinka, dva aspekta postoje. Vi kada jednom krenete u jedan takav model funkcionisanja, ja se bojim da mnogi već tako funkcionišu u ovoj državi, vi tu masu i inerciju koju stvara taj način delovanja, često ne možete da zaustavite. I onda se dešava ovo što se dešava. Dođe do... Pazite, vi kad dovedete masu, kad vi njih na neki način jednom pričom prosto ugrejete, zagrejete, okrenete protiv nekoga, tu masu je jako teško kontrolisati i nije toliko greška i krivica u samim tim ljudima koji su došli, kao onima koji podstrekavaju to i na taj način kanališu energiju ljudi. Ljudi su nezadovoljni, mnogi, neki, uvek ima nezadovoljnih ljudi. I to je na neki način greh
na taj način te ljude usmeravati kao da će im to rešiti probleme. To im svakako neće rešiti probleme, ali se pojavljuje jedan drugi problem. Da vi kada dovedete takvu masu, onda je zaista teško iskontrolisati da se to sve završi na neki način bez nekakvih posledica. Znalo se uvek, pazite, velike stranke, recimo Srpska napredna stranka kada je bila u opoziciji organizovala je mitinge od 50-100 hiljada ljudi, ali nije bilo incidenta, ja se bar ne sećam. To je interesantno da nijedan incident nije. Ali gledajte, to je stvar stranke. To je stvar da li je stranka, da li neka druga organizacija. Ona mora da obezbedi taj skup. Vi ne možete doći prosto i bez jednog valjanog obezbeđenja doći i ugroziti pa praktično živote tih ljudi. A ne samo živote, to ono krajnje. Vi ne smete da ugrozite njihov profesionalni rad. A ovde je ugroženo praktično jedno i drugo. I upravo to je jedna velika boljka i jedna velika negativna posledica svega toga. S druge strane, ono što sam teo da kažem kada su u pitanju novinarke Pinka, ja se bojim da je naše društvo jako polarizovano i da se ne reaguje uvek isto, nego se selektivno određuje ko će se štititi i ko se neće štititi. Mi vidimo da nema protesta protiv toga što se desilo novinarkama Pinka, da se desilo nekima drugima, onda bi bilo. Naravno, nije se specijalno niko ni bunio, ne znam, Udruženje novinara Srbije je tek, ja mislim, juče izdalo saopštenje. Nunci nije nikakvo saopštenje. Tako je, a nije ni ranije kada se dešavalo sve. Dakle, tu bi trebalo bar profesija, ako ćemo sad pričamo o novinarima, bar profesija da zauzme, dakle, jednake aršine, da ne sudi selektivno i da na svaki takav ispad prosto reaguje. Ja opet kažem, naglašavam, ne branim televiziju Pink, ali privatni posjed je u čitavom svetu svetinja. Mislim, prosto ne možete ići na privatan posjed. Postoje, ne znam, REM, postoje regulatorna tela koja mogu to da reguliše. Postoje institucije kroz koje vi možete da pokušate da izdejstvujete ono što smatrate da je ispravno. Postoji na kraju krajeva parlament. I u parlamentu i ovi koji su organizovali demonstracije, konkretno Boško Obradović, je često pričao protiv realitija, narod je to čuo. Tako da, znate, prosto je nemoguće da vi sa nekom jako malom podrškom pokušate u trenutku da napravite spektakularne rezultate. Mislim da je to rezultat svega toga. A kao što ste rekli, reality su postojali ranije. Mislim, ranije nikome nije ništa smetalo, posebno ne Dverima. I šta je sad odjednom? U stvari, šta je pozadina svega ovoga? To je u stvari pravo pitanje. Dakle, da li je zaista to? Gledajte, mi smo imali poslednje izbore, oni mnogo govore i mogu da objasne pozadinu. Aleksandar Vučić je dobio 55% glasova od izašlih birača. Saša Janković je bio drugi, dobio je 16%, to je najveći uspjeh u posljednjih 5 godina opozicije, međutim, to je opet razlika 40%, dakle, razlika je ogromna. Ovi drugi su dobili jedan zanemarljiv procenat, Vuk Jeremić 5%, Šešelj 4% i nešto, i tako dalje. Boško Obradović je dobio 2,3, ako me sećanje ne vara. Pošto se ne može pobediti i ne može se nametnuti legitimnim sredstvima, onda se pravi jedna kampanja u kojoj će se targetirati jedan čovek i ta kampanja će ići na njega. To nisu nove metode. To su stare. Uvertira pre gradske izbore, možemo tako reći. I to, doći ćemo do toga, nego samo hoću da kažem, to nisu nove metode, to su stare metode. Ako vi nemate ovako dve stvari, što nema opozicije već 5 godina, alternativni program, znači program koji će ponuditi nešto drugo i koji će na neki način uliti poverenje biračima, znači biti dopadljiv. Znači, ako nemate to i nemate još jednu jako bitnu stvar, to su kadrovi. Znači, ako nemate te dve stvari, vama ostaje politika tog tipa. A to je politika onog tipa, ništa ne valja, živimo sve gore. Nemate ništa konkretno, pazite. Sada vi kažete, da, živimo sve gore. I sada kažete, ajmo u privredi da promenimo to, to, to i to. Ne. Živimo sve gore, ljudi su siromašni, diktatura, ne znam, sve neki atributi koji stvaraju jednu sliku, jedan jak animozitet prema aktuelnoj vlasti i pogotovo onome ko zaista čak i dobre stvari. Da, pogotovo prema onome ko personifikuje tu vlast, u ovom trenutku to je Aleksandar Vučić. I onda upravo ovo što vi sada kažete. Šta god da uradi ta vlast, sve će suprotno da urade. Odnosno, zagovarat će sve suprotno i to uz
ne uz jedan konstruktivan stav, nego baš uz jedne napade, da, baš uz jedne, jedne napade, jednu opštu hajku. To bi ono rekli ovi mladi twitteraši i ovi na Facebooku, kaže kao hejteri, no, sve mraze, samo mraze, samo mrače, mraze i tako dalje. Tako da to je, ovaj, generalno to ne vodi dobro, pazite, to je jako opasno, to vodi jednoj polarizaciji društva i negde takvo društvo na neki način je zakočeno. Kad treba neke strateške stvari da sprovede, onda taj jedan drugi deo ga sprečava u tome koliko može. Nekada to sa dosta uspeha radi, a nekada malo manje, ali uglavnom tu uvek postoji opasnost od toga. Ako što smo rekli, gradski izbori su nešto što predstoji, redovni gradski izbori, i da li je moguće da se ovo već, da su ovo već neke pripreme, da kažem, ta neka kampanja negativna koja nas očekuje, koju smo gledali naravno i u prethodnim izborima za predsjednika, i da li možemo da očekujemo sada još žešću i još prljaviju, tako kažem, kampanju od strane opozicije? Pa Beograd, mesto gradonačelnika, se računa kao praktično gotovo treće mesto u državi, jel, posle predsjednika i premijera, i svakako da su ti izbori jako bitni. Opozicija ima predstavu, doduše tačnu, da ukoliko bi uspela da dobije te izbore, da bi na neki način, naravno ne bi srušila vlast, ne bi, ali bi na neki način načela tu vlast i uspela bi da je poljulja. Zbog toga će sigurno ovi izbori biti i tekako snažni, maltene ili isto kao da su parlamentarni, drugo, bit će skoncentrisani na jedan, istina, najveći grad, istina, veliki broj birača, ali negde birača gde opozicija smatra da će imati veću šansu nego u nekim seoskim sredinama unutrašnjosti države. Tako da, opozicija će svakako pokušati sve, ovako razjedinjena, za sada je bar bila takva, svakako će pokušati sve da na ovim izborima bar uzdrma, ako ništa drugo, aktuelnu vlast. Koliko će u tome uspeti, vidjet ćemo. Za sada, ovih poslednjih pet, pogotovo poslednje dve, tri godine, i sve ovo što se događalo na predsjedničkim izborima, kad nisu mogli da izađu ne sa dva, nego ni sa 5, 6, 7, 8 kandidata su na kraju praktično izašli, to sve govori da ne obećava da će oni nešto značajno uraditi. Kada nije bilo programa, pretpostavljam da će sada biti još gora situacija, kad je smislu toga da oni mogu nešto da ponude. Dakle, videli smo da nisu ništa, njihova se prosto politika bazirala samo na napad na predsjednika države. Pa, znate kako, nema tu šta ne da se ponudi. Prosto, prosto ako gledate ovako, jedan kontakt Srbije sa Evropskom unijom je ono što oni ne smeju da kritikuju, jer to je na neki način kompatibilno i sa njihovim stavovima. Ali kritikuju nezaposlenost i kažu da je gledajte dalje. Kritikuju, zanimljivo, sad se zaoštrilo, odnosno sad je počela polemika o Kosovu, i ono što je meni najzanimljivije, oni koji su bili mnogo radikalniji u smislu puštanja Kosova, bili čak za to da se Kosovo pusti, da se odreknemo Kosova, sada kritikuju Vučića za navodnu izdaju Kosova. Znači, to ono što ste vi rekli, upravo sve će govoriti suprotno. Kritikovat će se nezaposlenost, mada je ona smanjena. Tako je, drastično 2012. Da, ona je smanjena, ali ona uvek postoji. A to su one stvari što vam ja kažem. Kada nema programa, kada nema jasnog cilja, onda se uzimaju neke opšte stvari kojih uvek ima u društvu. Znate, uvek će društvo imati nezaposlenih. Socijalna politika, briga o penzionerima. Društvo će uvek imati nezaposlenih, uvek će biti korupcije, nikada ona neće biti potpuno eliminisana, uvek će tih stvari biti. Vi tako kada krenete sa kritikom tih nekih opštih stvari, onda se one završavaju u targetiranju krivca, kao što sam rekao. Krivac je aktuelna vlast, zna se ko je glavni u aktuelnoj vlasti, on je krivac i tako se vodi kampanja. Pazite, to su proverene kampanje. Tako je išla kampanja protiv Trumpa, mislim, iako nije bio na vlasti. Ali negdje je išla tako kampanja. U stvari, imamo isti model, u stvari. Da. Isti, apsolutno isti model. Pazite, od, ne znam, kritike svega onoga što on radi, do
dovođenje u pitanje da li je on psihički potpuno stabilan i tako dalje. Vi vidite tačno isti model, istu matricu ovaj tih kampanja. Na neki način se vređa, kako bih rekla, inteligencija naroda. Imate Borisa Tadića koji kaže da će brinuti o socijalnoj politici. Evo, za ove predsjedničke izbore smo to čuli, a onda sećamo se svi 2012. da je 200.000 ljudi, jel tako, obećao da će zaposliti, pa nije. Pa je 400.000 otpustio. 400.000 više nego što je obećao da će da zaposli, da. Tako da to se ponovo ponavlja. Pa gledajte, to je taj problem što sam rekao. Nema novih kadrova. Ako vi izađete sa kadrovima kao što su Tadić, kao što su, ne znam, Nena Čanak, Čeda Jovanović, da ne govorimo Šutanovac, koji je nekada u toj garnituri vlasti praktično bio u nekoj drugoj ligi, jel? Sada je isplivao. Ovaj, vi prosto ne, čak u takvoj jednoj garnituri kad bi ponudili nešto, izgubilo se poverenje, ti ljudi su prosto ono što kaže naš narod potrošeni. Nema tu mnogo alternativa. Otuda je i došlo do pokušaja da se nekakvi novi ljudi izbace, a to su pre svega bili Janković i Jeremić. S tim da Jeremić baš nije nov i nije uopšte nov, jer je on od 2007. do 2012. godine bio ministar spoljnih poslova. Imali smo priliku da vidimo, baš kad je reč o Kosovu, kako je ta politika. Imali smo apsolutno priliku da vidimo, možemo to i apsolvirati, ali njegova politika kosovska je bila katastrofalna. Tako što nikad nije otišao tamo. Njegova i Tadićeva, to što nije otišao možda i nije toliki problem, ali je problem što je otišao u Ujedinjene nacije i 2010. godine zajedno sa Tadićem, a mnogi govore da on čak imao tu veći uticaj, dakle, uspeo da pristane na jednu takvu rezoluciju koja je izmestila kosovski problem iz Ujedinjenih nacija, gde smo mi u Savetu bezbednosti, dakle, imali šansu da preko ruskog i kineskog veta, pre svega ruskog, sprečimo neke stvari koje su nepovoljne za nas, i taj predmet je došao pred Evropsku uniju. I sad u Evropskoj uniji se rešava kako se rešava. Evo da se vratim opet na trenutak na ovaj napad. Ministar policije Nebojša Stefanović izjavio da je ovo primer, školski primer, čistog fašizma. E sada, da li je, sada i ukoliko krene ova kampanja uskoro za gradske izbore, moguće da bude još nekih takvih napada na novinare i koliko je prosto njihova bezbednost ugrožena u ovom trenutku? Jer videli smo, ako je ovako krenulo sada, onda šta možemo da očekujemo? Kad smo već kod izbora i kod svega. Da. Pa, svakako će se dizati temperatura pred gradske izbore. Svakako da će biti u opasnosti, naravno, novinari najizloženiji, jer su prosto na licu mesta izveštavaju. Ja bih tu pozvao i rekao bi o novinarima drugih TV kuća ili radio stanica, prosto treba zauzeti jedan stav i to mora da krene, naravno, od vlasti, pre svega, ovaj, da se zauzme jedan zajednički stav da je novinar prosto zaštićen, da on izveštava i da on, jer ako će se novinar bojati, prosto, mislim, u kakvoj onda to državi živimo. Međutim, bojim se da ti dvostruki aršini neće biti ispoštovani od strane mnogih i da ćemo mi ući u zaista jedan turbulentan period gde će ne samo novinari naravno kao najistureniji, ali generalno i čitav narod i da li oni koji budu neposredno učestvovali u kampanji kroz demonstracije, kroz stranačke redovne aktivnosti i tako dalje, da će biti zaista izloženi verbalnom, a ne daj Bože i fizičkom nasilju. Nadamo se opet da do toga neće doći, da će ovi izbori ipak proteći u redu i miru, jer mi ne smemo ipak da zaboravimo da danas koliko toliko imamo sređeniju državu nego što je bila pre 5-6 godina. Tako da ja se sve nadam i uznam se. To nekome smeta izgleda. Pa, da, to na neki način može da bude neki motiv da se pokuša taj neki red i taj neki konstrukt koji je dobar da se negde naruši. Ali ja se opet nadam da država funkcioniše, a ona je negde i pokazala poslednjih nekoliko godina da funkcioniše i da će uspeti da se izbori sa prosto tim problemom. Gledajte, i u Americi kada su izbori, atmosfera je usijanija. Mi smo imali posle pobede Trumpa po prvi put u Americi one kontra
mitinge, demonstracije i tako dalje. A nama slede, odnosno ne nama, nego čitavom svetu slede izbori u Rusiji sledeće godine. Možete zamisliti šta će tamo biti, kad Amerikanci budu najverovatnije uložili na milijarde dolara da sruše Putina. Evo, ono što je interesantno, Srpska napredna stranka je više puta upozoravala na problematično ponašanje gospodina Boška Obradovića. Mi znamo i kakve on poruke slao, ne znam, vešaćemo vas na bandere i na ostalo. Mislim, to je ipak dozvoljeno da prođe, znači, u etar, a onda govore o nekakvoj cenzuri medija sa druge strane, što je stvarno paradoks. Pa imali smo još od praktično izbora 2016. godine, od onog ponašanja u Republičkoj izbornoj komisiji, dakle od jednog agresivnog ponašanja i mi se dobro sećamo, ajde, regularno je, legalno je, Dveri su parlamentarna stranka, ali kako su došli do toga, zaista ostao znak sumnje. Tada smo videli jednu agresivnost, pogotovo Boška Obradovića, ali hoću da kažem da je to sve izraz negde nemoći za sada. Jedne nemoći, a nemoć se uvek ispoljava u jednoj agresivnosti. Obično čovek koji je moćan, koji zna šta hoće, koji ima ideje, on to kanališe na neki drugi način. Iskreno rečeno, ova vlast dok ima ovakvu opoziciju može da vlada 100 godina, bez obzira na sve ove stvari. Na vlasti je negde da to kanališe samo, da uspe na neki način da amortizuje. Mi smo imali, recimo, zanimljivo, najzanimljivija stvar. Nekada se demonstriralo, recimo, kada na neki način se posumnja u rezultate izbora, kada opozicija dobije izbore, a na neki način se to ne prizna. Ali mi smo sad imali demonstracije kada je jedan kandidat dobio 55%, pazite, imamo demonstracije protiv diktature. Kakve diktature kada je ubedljiva pobjeda? Pa mislim, ne znam, evo. 55%, dakle, imamo demonstracije koje traju nekih mesec i po dana. I imamo zaista jedan, ja se stvar iskreno tada bojao da će vlast na neki način pokušati da te demonstracije, da li rasturi, da li, što je negde legitimno pravo vlasti, ali bi one u tom slučaju možda samo dobile na intenzitetu, tako da je vlast sa tim stavom da je pustila praktično sve te demonstracije, umirila, amortizovala i one su se praktično same od sebe rasturile. Znači da nisu bile masovne, da nisu imale cilj, da nisu imale energiju, da nisu imale veru, tako da je taj potez vlasti bio dobar ne samo zbog vlasti, nego i zbog ovog naroda i zbog prosto bezbednosti, pogotovo građana Beograda i drugih gradova. Čuli smo i priča da je u stvari vlast organizovala sve te izbore i sve te proteste, iako znamo da nije prosto bilo tako. Znamo ko je dao instrukcije, tu se pominju nešto i gospodin Pajtić u jednom trenutku da je on pisao čak program demonstrativa. Pa što bi vlast organizovala demonstracije? Da. Kate i ostalo. Gledajte, to su stare političke metode da nešto uradite što iziritira javnost, onda za to optužite nekog drugog. Mislim, znate, to su uvek bili Cassius Belli, povodi za rat, ne znam. Vi isprovocirate sukob neki na granici, vaši vojnici, i onda optužite druge, i onda to vam bude alibi da napadnete. Tako da to je negde čest slučaj manipulacije. Ali nikada ovolika, čini mi se, netrpeljivost prema drugačijem mišljenju nije bila. Kako smo mi uopšte kao društvo došli dosta, da dođemo od toga da se privijaju novinari u sred Beograda u toku dana u 21. veku, opet ponavljam, to je nešto što je fascinantno, kako smo došli dotle i zašto. Gledajte, to je sad malo duža priča. Ovo društvo nije tek tako ušlo u polarizaciju. Ta polarizacija jako dugo traje. Njene korene možemo vidjeti još u Miloševiću ovo vreme. I pogotovo... Gledajte, ima jedna jako bitna stvar. Od dolaska DOS-a je pobedila, po njihovom tumačenju, jedna kulturna, obrazovana i elitna Srbija i sve ostalo je na neki način proglašeno građanima nižeg reda. Naravno, nije to definisano, ali to se prosto tako gledalo, tako se osjećalo. E sad, ta druga, koja je bila većinska Srbija, je na neki način preko Srpske napredne stranke došla na vlast. Dok je postojala Srpska radikalna stranka, ona nije uspela da participira u vlasti i da realizuje taj svoj cilj. Srpska napredna stranka je uspela i na neki način taj animozitet je postao još snažniji kod takozvanog, recimo, kruga dvojke, beogradske elite, naravno ne svih,
ali dobrog dela, i taj animozitet je jako teško savladati. Oni prosto gledaju ovu garnituru na vlasti, ne samo u Beogradu, nego generalno po čitavoj Srbiji, kao neke ljude koji to ne zaslužuju sa njihove tačke gledišta, kao neke ljude koji su, pa čujete stalno, neobrazovani, nemaju kadrova, pa onda ne znam... Krezavi, ne znam, nemaju zube. Da ne govorim zume. To. Pa se onda izvuku neke afere. Pa gledajte, recimo, bilo je izvučeno nekoliko puta, su stavljene pod pitanje neke doktorske disertacije i tako dalje. Pa među, ne znam koliko... 20, 30, 40 hiljada ljudi, vi ćete uvek naći nešto, to ono što smo malo pregovorili, pa mislim, pa kao sad među prethodnim garniturama je sve bilo ispravno potpuno, mislim, to je prosto nemoguće i prosto je to nemoguće da iskontroliše onaj ko vodi državu. Negde neko je nešto uradio što nije u skladu sa nekim etičkim normama. Da. Tako je na porodicu, recimo, predsednika. To je nešto što je bilo ovako najizivije, ono što smo mogli da vidimo i Kurir koji je vodio, ne znam, kampanju od 40 dana protiv predsednika Srbije. Možda čak i više, čini mi se. Bez ikakvog razloga, rekla bih. Da. Eto i to da prokomentarišemo samo, to je nešto što se desilo isto skoro posle tih protesta. To je stvari nastavak samo na one, čini mi se, proteste diktaturi. Znate kako? Protiv diktaturi. Znate kako? Ako postoji nešto, i ako imate dokaze, vi to podnesite sudu, tužite i tako vodite proces. Međutim, to neće niko da radi, ali znate, ako vi u etar jednom ubacite nešto, da li o nekim predsjednikovim rođacima, ako ubacite drugi put, ako treći put, četvrti put, i onda ako se to vrti 6 meseci, onda to negde ljudima prosto uđe u mali mozak i onda na neki način je prosto to posle jako teško opovrgnuti. Međutim, ima tu još jedna dodatna stvar, to je bilo i ogavnih stvari. Mislim, to je bilo, da sad ne pominjem. Tako, prosto... ne znam, predsjednik poručuje kako će ubiti novinare i gospodina Rodića, što stvarno je, mislim, nešto najgore što je moglo da se dogodi, da prvi put vidite tako naslovnu stranu. Jeste, ali kažem vam, bilo je tu još i ogavnih stvari. Mislim, hoću da kažem da nam je politika, zaista moramo svi da se zabrinemo, postala neka vrsta realitija. Ja čak mogu s jedne strane da kažem da i vlast u nekim trenucima, da li isprovocirana, da li već nemogući da izdrži to, izletila sa nekim takvim komentarima na račun opozicije, i to je sve negde podgrejalo atmosferu. Ali svakako se slažemo, složit ćemo se oko toga da je negde glavni centar odakle to ide, ipak opozicija upravo zbog ove dve stvari. Ima interes od atmosfera, stalno se misle da su neki strani, ljudi sa strane, da su neke strane sile, u stvari kome je tu u interesu takvo stvaranje mržnje konstantno koje ne prestaje? Gledajte ovako, pa ima stranih uticaja tu. Ima stranih uticaja zato što ako je država polarizovana i ako zacrta određene strateške ciljeve i ako, na primjer, aktualna vlast krene, recimo, u bilo kom pravcu rešavanja kosovskog problema, to ne odgovara u geopolitičkom smislu da li Americi, Evropskoj uniji, NATO-u, onda se prosto aktiviraju te sile koje vrše upravo taj targetirani pritisak na jednu osobu. I koji se mogu kupiti novce, naravno. Da. I onda država nema snagu, nema homogeno za sprovede ono što je želela da uradi. Tako da to sve ima smisla. U svom tom ludilu, što bi rekli, i tekako ima smisla. Kada govorimo o novinarskim udruženjima, evo, rekli smo i da su, recimo, NUNS i UNS ćute na takve napade. Evo, pripučini mi se da je UNS izdao neko saopštenje posle toliko vremena, zbog čega i civilni sektor. Zašto svi zatvaraju oči pred ovakvim incidentima? Ne samo što ćute, nego ja sam slušao na N1 televiziji da praktično dovode u pitanje to, da li se to uopšte desilo. Za koga oni rade? Za koga oni zapravo rade? Da. Da li se to uopšte desilo, da dovode u pitanje, navodno to pravduju time da bi trebalo sve da vide i tako dalje, ali ja koliko sam video, žene leže u bolnici, koji bi prosto... Prosto ne možete da odglumite baš koliko dobro. Da, mislim, koji bi tu sad trebao neki drugi razlog da bude. Što se tiče generalno novinarskih udruženja i što se tiče ovoga drugoga, podsjetite me što ste me... Civilni sektor. Gledajte, taj civilni sektor je stvaran 90. godina kao jedna paralelna država protiv Miloševićeve vlasti.
I oni kada su došli na vlast, oni su praktično bili za sve vreme dosovske vlasti, do 2012. godine, kompatibilni sa tom vlašću. Jesu oni pomalo kritikovali, ali su oni bili jedna ekipa. I sada, kada je Srpska napredna stranka, ali pazite, Srpska napredna stranka je promena paradigme, promena ideje, iako postoji nekakav kontinuitet, što je potpuno prirodno, civilni sektor je generalno zauzeo jedan mnogo oštriji stav prema Srpskoj naprednoj stranci i on je na neki način taj koji je uvezan sa nekim stranim centrima moći, sa opozicijom, i zbog toga on na neki način nikada nije pokazao bar jedan pristojan stav prema aktualnoj vlasti. Dakle, on nije pokazao pristojan stav, a često je pokazao upravo gotovo neprijateljski stav, pun animoziteta, spreman uvek da kritikuje, spreman uvek, a sve u cilju, kažem vam, polarizacije koja negde isprečava društvo, isprečava neke strateške planove i ambicije vlasti koja je trenutno u Srbiji. Moram da pomenem i ovu situaciju, recimo kada je bio polaganje zakletve predsjednika Aleksandra Vučića, gde je napadnuto, tako kaže opozicija, da je novinarka Danasa, lista Danas, napadnuta. Ministarstvo unutrašnjih poslova je demantovalo prosto to, jer ispalo je da je policajac u civilu zapravo nju napao. U svakom slučaju, predsjednik se izvinio svim novinarima i ljudima koji su napadnuti, ako kaže u tom trenutku, on ne zna da li se to zaista desilo, ali on se ipak izvinio, što ovde nije bio slučaj. I onda u roku, da evo kažem, od par meseca se desi takva situacija, imate posle tri meseca situaciju gde Dveri, eto, napadaju novinari. Ali gledajte, i tu mu zameraju, kaže ovako, danas sam baš čuo, kaže, a ove sa Pinka novinarke njih je posetio, a ove druge nije posetio. A gledajte, niko se nije... Priča da ih je namerno kao on, ja ne znam, od Miloševića do Tadića, ja ne sećam da su se izvinili nekome zbog bilo kakvog političke uvrede ili nečega, bilo čega sličnog. Dakle, ovde imate jedan pokušaj i ima još jedna stvar tu jako bitna. Kada je bila inauguracija, to je praktično tada bilo, tada je predsjednik stranke i predsjednik Republike, koji je trebao da se inauguriše, pozvao svoje pristalice, što je negde prirodno. A vi ste pre toga imali mitinge koji su trajali 30, 40, 50 dana, ko zna koliko, i naravno pristalice SNS-a nisu izlazile, što je sasvim dobro, da ne bi došlo do nekakvih gužvi, da ne bi došlo do incidenata. I sad imate jedan taj skup gde pristalice prirodno hoće da pozdrave inaugurisanje svog predsjednika, predsjednika svoje stranke, što je potpuno prirodno. I vi odmah imate praktično neke vrste kontra mitinga, da bi pritom opet dobili objašnjenja da su krivci za incidente i oni koji izazivaju haos i sukobe pristalice vlasti. Zaista jedni čudni aršini, ali opet s druge strane možemo i ovako da kažemo, opozicija, dok ste negde, imate mnogo manje odgovornosti. Znate kako je Nikola Pašić govorio nekada, kaže, dok ste opozicija, kaže, samo galamite, galamite, kaže, a kad dođete na vlast, ćutite i polako. Evo, u prilog toj činjenici da su dvostruki aršini, videli smo da jeste tako. 2012. godine, kada je Srpska napredna stranka i bila i dalje opozicija, ja sam tada radila na televiziji koja je jedina bila opozicija na televiziji Svet plus Info, i nama nisu dozvoljavali uopšte da uđemo na događaje koje su organizovali, ne znam, Demokratska stranka i njihove pristalice, i čak smo bili vređani na najstrašniji mogući način. Sećam se da meni nisu dozvolili u Skupštinu grada da uđem kada je bila Svetoslavska akademija. Prosto nigde, udaljavani smo prosto sa mesta događaja. Most na Adi, nikada nisam dobila odgovor na pitanje gospodina Đilasa koliko košta Most na Adi. Šta više, moglo je to da me košta ovako i glave u jednom trenutku kad sam stajala na mostu. Ali niko tada nije, ni udruženje novinara, niko nije stao iza nas, niti je izdao saopštenje. Gledajte, ima jedna stvar zanimljiva. Prirodno je da onaj ko je na vlasti, pogotovo ko ima apsolutnu vlast, prirodno je da je najprisutniji u medijima. Ali ne možete od toga da pravite, da predstavljate to kao diktaturu i da govorite da on kontroliše, da on gazda svih medija. A to se radi. Upravo pritom se zaboravlja da upravo to što ste vi rekli, do 2012. godine, teško je bilo gde se, kazat ću ovako žargonski, promuvati u medije.
Vi to sad ovim što ste rekli u stvari govorite da se nije moglo ni promovati. To je jedina kažu televizija gde ste mogli vidjeti izveštaje sa, ne znam, konferencije za novinar Srpske napredne stranke, na Studiju B to niste mogli da vidite. A sada su svi podjednako zastupljeni. Zaista. Gledajte, opet kažem, prirodno je da onaj koji vlada je najprisutniji i uvek ta proporcija i važe. Vi imate i u parlamentu, ne znam, Srpska napredna stranka ima najviše poslanika i dobija na osnovu toga toliko i toliko minuta. Ovi radikali imaju manje, dobiju toliko i toliko minuta. I to je osnov demokratije i parlamentarnog života. Ali kažem vam, to se koristi. I jel, znate kako, vi kad kažete narodu, vidite Vučića non stop na televiziji, onda narod pogleda, pa neki će kada, vidite stvarno on non stop na televiziji, pa onda kažu, pa to je, to su njegove televizije, on ih uređuje. No, negde i obećanje da, predsjednika Vučića je bilo da će sa građanima podeliti sve informacije koje ima nove i o čemu se, šta je problem u državi, šta je rešeno, šta će sve. Ja vam govorim upravo to, da je da. Obaveza. Tako je. Vladajuće koalicije da bude najviše na televiziji. Obaveza je predsjednika da se obraća naciji, što on radi često. Recimo, kada je Milošević bio predsednik, imao je isto jaku stranku, on se nije obraćao naciji. Njemu su tada zamerili što se nikad ne obraća. Tako da prosto... Sad to pogrešno čitava sada, odjedno. Da. Tako da, prosto vam kažem, prirodno je da onaj ko je na vlasti daje najviše na medijima. Jer on vodi državu, on je odgovoran. Predsjednik Vučić je odgovoran, najodgovornije lice u ovoj državi. I prirodno je kada čini nekakve poteze da se obrati naciji. To je, čak bi rekao, elementarna kultura. Tako da ne vidim tu... I kako riješiti sad taj problem za kraj, evo, prosto i to da kažemo kako umiriti prosto tu na neki način opoziciju, da se više ne dešavaju ovakvi incidenti, prosto idu izbori... Pa, evo, razbijeno je staklo na opštinskom odboru Zvezdara Srpske napredne stranke. No. To je ono što se najnovije desilo. Znači, ne prestaje. Znate kako, neke stvari je teško prosto amortizovati. Nekad vlast prosto i ne može da utiče na to, pogotovo ako su motivi potpuno drugčiji od nekog državnog razloga i državnog cilja. Ono što možda može vlast, to je sad ja prosto govorim moje mišljenje, možda može malo smirenije da reaguje na te stvari. Možda bi to bilo negde u cilju poboljšanja, možda i ne bi. Ja ne mogu da garantujem, ovo sad zaista govorim hipotetički. Kako bi to u praksi izgledalo? To bi u praksi izgledalo da se na neki način ne nastavlja kroz neke, da li tabloidne natpise, kroz neke tvitove, kroz neke, znači, da vlast, a možda pogotovo oni na vrhovima vlasti negde ne daju toliko pažnje tome, jer kaže i naš narod nekada, možda ignorisanje u nekim trenucima i najbolje. Ja ne kažem da je uvek tako, nekada se mora reagovati. Neki to izazove revolt. Da, nekada se mora reagovati, ali to je negde i mudrost vlasti, jer nijedna situacija nema formulu, ona je od trenutka do trenutka. Možda možemo da kažemo ova Nikole Pašića, kad dođete na vlast, ćuti, polako, radi svoj posao. Njegove rečenice su van vremenske, očigledno su ovako primenjive u svim... Ona kao da iz večnosti dolaze. Da. Hvala vam puno na ovoj analizi. Vidimo se sljedeću priliku. Nadam se da ćemo imati nekih ovako lepših tema za razgovor, da ne budu ovako teški. Nadam se i ja. Hvala na pozivu. Uvijek ću se rado odazvati. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.